Evo sa nama je Boban Grzdanović iz Kotlovca, on će da nam kaže šta se danas ovde dešava trenutno. Dobar dan svima, trenutno smo u Kragujevačkoj ulici, u toku je postupak iseljenja porodice Dinić. Moj prijatelj Miloš Dinić, on je tu glava porodice i kao što vidite skupili smo se tu, jer nisam pravni zastupnik ove porodice, ali kao drug, kao prijatelj, znam da postoje određeni problemi, da nije vreme i nije još po zakonu da se ovakve stvari rade. Tako da, nadam se da će, evo, sada je treći put, da ćemo uspjeti da istrajemo u ovoj borbi i to je to što bi trenutno mogu da kažem. Hvala ti, Bobane. Pozivam sve da podele ovaj uživo video kako bi što više građana videlo šta se trenutno u Kragujevačkoj ulici dešava u Zaječaru. Kuća sa dva dela, nego dvojna stambena jedinica. To je vrlo bitno. Devet. A između ne postoji rešenje koje objašnjava kako je iz deveta to prešlo devet. Pritom i dalje, ali samo... Kratko upoznaj ljudi, ali dosta preko 100 ljudi prati, samo upoznaj kratko što je. Da. I dalje je deveta, a ne devet. Možeš samo kratko, kad ljudi pitaju čemu se radi, zašto si selio, samo da objasniš, jedna rečenica, samo da kažem. Možeš, jedna rečenica, ljudi pitaju, ne znam da ga čekaju. Šta se desilo, znaš te mi selio? Ne znam, samo da objasniš, ne znam, dve rečenice, tri. Mogu sad? Dobar dan.
iseljenja, što prevene se treba sključiti na decu. Opet tako da možda da su moguće da pođemo, da zamenimo bravo i da se prebi ključevi i poveljicu. Došli mi sam zvonim rešenje koje nam je dostavljeno pre sat vremena. Ovde stoje da je naš punomoćnik Ivica Milodinović, a nije. Pa kako je to nezakonito radi? U svakom slučaju, vam je dostavljeno lično tako. Ovo nije naš punomoćnik, a ovo je podnesak našeg punomoćnika, koji ste vi primili vaš punomoćnik, sa punomoćnikom. Nismo dobili odgovor. Punomoćnik vam je dostavljeno lično rešenje, tako da to sve ne odlaže s punomoćnikom. Ne razumete. Ovde ste napisali da je naš punomoćnik Ivica. Nije dobro. Kome je dostavljeno? Da li vam je dostavljeno ili ne? Kome njemu, Ivica Miladinović nije naš punomoćnik. Samo što je tehnička greška, ne. Kako to mislite tehnička greška u pitanju, je li ste... Vi ste primili to rešenje, koje primili rešenje? Hoće da kažete da ga niste primili, da niste. Primili smo ga, ali ovo nije naš punomoćnik. Vašim rukama je. Tako je. Ja ne vidim rešenje u vašim rukama. Vidite ga, a da li onda vidite šta ovde piše? Ivica Miladinović? To je totalno nebitno za ovaj postupak. Kako to mislite nebitno, naš punomoćnik je Milena Knežević? Ja vam nalažem da se udaljite, da mi omogućate prolaz, da vi stoji danas. Vidite, da li vi to vičete na nas? Ja još jednom nalažem. A kažite mi gde je rešenje da je izvršni dužnik prešao iz 9 od 9? I da li ste obavestili komoru, javni? Ne, niste nam dostavili to. Šta piše? Pa šta piše? Da je izvršni dužnik, evo šta ste mi napisali u 9 od 9. Vi 3 godine nama dostavite da je to u 9 od 9. Tako je, ali ja vas ne pitam to. Ja vas pitam gde je rešenje kojim ste vi promenili adresu iz 9 u 9 i odakle vam 9 malo, a kad na ovoj kući ne postavimo brojevi? Ja ne znam kako, ali verujem da vi znate. Ako nije bitno, ovo je baš zaključak. Znate, u ovoj kući je soba, dečja soba, moje dete. Jedna nepokretnost, a tamo je druga. Dve nezavisne stambene jedinice. Razumete? Vi ste bili unutra? Vi ste bili unutra. Prosti, postoji jedan objekat, ovaj objekat... Pa to hoće da vam kažem. Jeste vi videli? A vi ste bili unutra? Sprovodi se rešenje na cijelom objektu. Ne sprovodi se na cijelom. Odakle vam to? Kako na cijelom? Tako da vi ste vlasili u tom objektu i dužno ste se sami. U kom objektu? To su dva objekta. Dušan, jeste vi bili unutra? Ja mislim da ste bili unutra. Bio sam i žiradim. Da li postoji zid od prizemlja do podkrovlja koji kaže da su to dve nezavisne stambene jedinice? Apsolutno. Služim za katastar nepokretnosti, izvršni poverioci vlasnik celokupnog objekta. Izvršni poverioci vlasnik. Evo samo da vidimo. Ovo je rešenje za rešenje. Evo vidite. Imamo mi sva ta rešenja, ali mislim da vi nemate sve papire. Vidite, rešenje na objektu nije konačno, ali ajde to ćemo da zanemarimo. Potraživanje nije prešlo i nije preneto na Savicu Sašu Zeku, po članu 87. Znači, SCR je. A i vidite, nema ni broj, ni kod broj kući. Šta ćemo sad raditi? Da li vi želite da... Postoji broj objekta, postoji ulica Kragujevačka, postoji broj objekta. Broj, kućni broj. Hoću da kažem da to nije objekta broj 1 objekta. Hoću da kažem da ste vi trebali da odredite da li jeste ili nije. Zašto nam niste usvojili? Ne, ne. Među s vami jeste spravljeno. Kako da se raspravljate samo kada je to nemoguće prošlo? Možete prolaz kako bi mogli da prođem ili da spravljeno. Zašto vi ne želite da utvrdite granice izvršenja? Odakle znate to? Ovo nije jedan objekat, Dušane. Piše za jedan objekat, tako. A što piše katastar? Da je objekat jedan kroz jedan, ali nije. Znači vi ste došli, bili ste unutra. Ne postoje, tako je. Pa mi upravo vama hoćemo da kažemo da u katastru ne postoje dva objekta. Cijel objekat je objekat broj jedan, vidite na slici, tako da ja ne znam što o čemu sam raspravljala. Raspravljamo o tome da smo mi vama poslali, evo izvolite, koji ste vi primili, niste na to odgovorili, zahtev za, odnosno podnesak, punomoćnika, a to nije Ivica nego Milena, da, sa predlogom da javni izvršitelj s pomoć sudskog veštaka geodetske struke geometra identifikuje predmet izvršenja. Mi vama hoćemo da kažemo, da smo vam rekli prošli put, mi se ne protivimo izvršenju. Da, jeste vi da... Nije, nije, jel vidite negde broj 9? Ovo je ta parcela, ovo je ta kuća. Odakle vi to znate? Onda ulazimo. A dakle vi to znate? Ne možete. Dobili stručnu ulicu do stanova. I ona tamo je broj 9. Znate, broj 9 su dva objekta, neki parcela. Što hoću da vam kažem? Vi morate... Ja vidim ovo koje su parcela, vidim koje broj. Vi ste dobili na ovog da se selite. Vidite, a vidite, to je i ona tamo kuća broj 9. Vidite kako lepo vidite. Ali nije možda jedna izvršenja.
Pa, ali Dušane, šta ovdje piše, ili to broj 9? U stvari ovdje ne piše broj 9, ovdje piše samo broj 3. Kragujevački broj 9, to što je. Je li ovo, dakle vam ovo? Evo, izvolite ste kasno. Ovdje nema broj 9. Da li vi koristite u stvari dokumenta koje vama odgovaraju? I zašto niste odgovorili, zašto sud nije odgovorio na još 10 podnika? A ovo nije zvanično dokument. Ne pusti, sve što pisani nije značio za ovo današnje izvršenje, tako da ćemo danas provjeriti izvršenje. Nećete da sprovjeti izvršenje Dušane, očigledno je da vi želite da iselite Miloša Dinića iz neke kuće na ovoj parceli pod brojem 9, a njih 2. A vi ste stranku postupku? Ne razumijem. Da li ste vi stranku postupku? Hoćete ponovat će od mog supruga da sam da pričam? Evo tu je. Hoću da kažem da smo mi vama podneli zahtjev za ispravku nepravilnosti, da utvrdite koliko se kuća na ovoj parceli nalazi, to su dve nezavisne stambene jedinice, da kuća izvršnih poverilaca nije ova, nego je ona. Razumete? Ono što se vidi kod sastavne prednosti nema veze sa tim što pišete na ovom jednu kuću, celokupno odvjetiti ovom. Ali Dušane, vi ste bili unutra, da li vi poričite da postoji zid? Čekajte, ne razumem jednu stvar. U suštini izvršnog poverioca može se krenuti ovdje da je drugi da odvjeti celokupno. Kako to u suštini? Šta znači to u suštini? Zato što je ovo cela kuća jedinstvena, nepodeljena, kada se nije tačno, Dušane, nije tačno. I sad se vi dužni da se ispravite i da prevedete. Ne, vi ste dužni da ispravite, da vas pitam samo jednu stvar, na osnovu kog zakona ste ispravili nepravilnost i prebacili Miloša Dinića iz 9 u 9, kad treba da ga iselite i dalje da stavite na 9. Odakle vama malo A, to je kućni podbroj. Odakle ste izvukli taj broj? Ko vam je to rekao? Jel vas neko savjetuje da Miloš Dinić živi ovdje? Ko je proveren? Ja bih volila da vidim taj dokument. Ja bih volila da vidim taj dokument. Tako mislim da je to ne sam. Prover evidencija da ću kada. A ovdje ima dva odbroja. Šta ćemo sad? Da li ste vi na strani izvršnog poverioca ili treba sprovoditi zakon? Ja sprovodim rešenje. Koje kaže na Kragujevačkoj 9 i broj parcele. Ali ovdje imate... Meni ti nešto parcela objekta, ti ovog objekta se mi se gleda. To su dva objekta. Tako je, to su dva. Koji od ta dva je u granicama... Ja ne vidim dva objekta, ovdje jedan. Ne vidite? Idite oko, pušite na ona vrata da vidite da li postoji zid. Postoji jedan krov. Postoji jedan krov. Slušajte, na svim onim kućama u nizu postoji jedan krov. Nećemo ali, slušajte, možete sada stajete i birate stranu izvršnog poverioca, apsolutno to radite na nezakonit... Mi smo policiju pozvali, pustili smo vam krivičnu prijavu da policija dođe ovdje na zaštiti od vas. Prema tome, možete slobodno se prošetati Kragujevačkom sa kačetom i da pogledate da tamo postoji još jedan ulaz. I da se tamo isto vozi kuće. Treba samo da uđete tamo u kuću i da vidite da postoji zid. A vi kažete da ne postoji. Gde ovde? Gde ovde? Iz ovog objekta. Da li ovo je tačno da vi živite ovde? Tako je. Gde živite? Vi živite tamo ili ovde? Ako živi tamo? Ako živi tamo? Odlično pitanje. To je isto Kragujevačka 9. parcela. Ko tamo živi? Mi vas sad iseljavamo odavde. Ne, vi treba da... Ne, Dušane, glavnu stvar niste rekli. Vi treba da iselite izvršnog dužnika iz imovine izvršnog poverioca. Sve što stičete, apsolutno nema veze sa ovim poslom. Ako nema veze, ovde su dve kuće, između je zid, to su dve nezavisne stambene jedinice, vi hoćete mi kažete to je jedna stambena jedinica. Ne želim samo da se raspravljam, ali vi ne znate koje su granice izvršenja, očigledno. Zato što tu postoje dve kuće. Što nisi izgledali gdje? Kako bi ovo stanje bilo kristalno mjesto? Kako bismo znali šta je imovina izvršnog poverioca? Jel kad mi se ne prodivimo izvršnog? Ali tvrdimo da ne živimo u imovini izvršnog poverioca. Cijelo kupa moj bi tako imao vidjeti za sebe. Kako piše u katastru? Kako piše? U katastru? Da. Služba za katastru. Čekajte, Dušane, vi razumete šta vi nama pričate? U katastru ne postoji unutra snimak, naravno. Niko nije zaveo da su tu dve stambene jedinice. A mi hoćemo vama da kažemo da zato nama treba geometar. Utvrdite vi u Kragujevačkoj 9 na ovoj parceli koliko imate stambenih jedinica. To vi treba da utvrdite. I koje od njih je imovina izvršnog poverioca. Nije kristalno jasno, Dušane. Vi možete da kažete da jeste, ali nije. Izvinite, mi se ne slažemo sa tim zapisnikom.
Što je? Evo moj zapis. Vi ako želite možete da potpišete, ako ne, to je već naše. Kako piše rešenje za rešenje i ovo drugo nas... Prvo to i ne piše u katastru da je ovaj objekat vlasništvo ide što poveruje. Piše da je vlasništvo svaka kruštvo centar. Nije prešlo na izvršnje poverioce za rešenje, zato što nije pravo... Na osnovu te svine, na osnovu te svine... Nema na osnovu. Zašto ne piše u katastar da su oni vlasnici? Da ste videli... Ovdje kod broj 1, sve ovo objekat je jedan... Nije to jedan objekat. Vi ste bili unutra, znate da ima za i to pod objekta. Vi sad činite nepravilnost. Dobro, imate pravo da pišete sudu i meni mi smo vama pisali i ne želite da ispravite. Zašto vi, šta je problem da dovedete kilometra? Vidite gde je objekat. Ja živim tu, ne moram da gledam u tu fotografiju. E pa znate da je objekat, mislim da ima jedan krov. Ne, jedan krov. To se zove ovako, dva nezavisna objekta. A šta je problem? Vi ste još neđe da idete tamo da pogledate. Ja se prošetam, da određeno vašim sigurno. Ne, iz imovine poverioca. Utvrdite imovine poverioca od ove dve kuće. Koji imaju zajednički krov? Utvrđeno, celokupne imovine poverioca. Nije utvrđeno. Gde su vam meri granice objekta? U kom rešenju piše meri granice objekta? Samo hoću da vidim taj kamer. Pitanje je celokupan objekat. Nije u pitanju celokupan objekat. Ja znam šta piše u rešenju. Ja znam šta ne piše u rešenju. Evo sve ovo što sam vam rekla ne piše. E pa to što me piše, to nas ne interesuje od vas. E pa tako je, interesuje samo ono što piše. Pa mi vama upravo pričamo da su tu dva objekta. Koji od sad dva objekta vas interesuje u Kragovičkoj 9 na ovoj parceli? Ja vam nalažem da bi omogućite prolaz, da bi mogli da... U koji objekt? Ovde. Nema ovde? Objekat broj 1. Objekat broj 1. Ovde su dva objekta. U koji želite da idete? Kragovička 9, objekat broj 1. Ima dva. Evo vidite, vi ste došli ovde na lično mesto i vidite da ovde postoje dva objekta. U koji ćete dođeti? Ovo je za vas. Zašto? Da li je to imovina izvršnog poverioca? Da li je to imovina izvršnog poverioca? Mene štiti Ustav, Dušan, ali nisam pati. Zato je gledati na osnovu Ustav i vi ste obavezni po Ustavu i zakonu da se pomerite, da omogućite prvo osnovu. A vi ste obavezni da ispravite nepravilnost ako neđete na nepravilnost, da ne oštetite izvršnog dužnika kao on izvršnog poverioca. Iz ulaznih vrata kako bi se dužni poverioc unio u državni nepravilnost. Jeste bili ono? Bio sam unutra, vam je jasno. Ne, ja vas nisam pitala šta je nama jasno. Ja vas pitam da li ste ili svesni da su to dva objekta? Da ste svesni li to? Kaže da ima dva ulaza. Tako. Čekajte, dajte molim vas... To meni nije sporno za ovo iseljenje. Meni ovo nije sporno za ovo iseljenje. Čekajte, da li vi treba da iselite Miloša Dinića iz imovine poverioca ili iz Kragovičke 9? Odakle treba da ga iselite? Imovina poverioca, u pitanju... Tako je, e to je ovaj objekat. To je tamo ona strana, to sam rekao prošle godine. A vi ste sami naveli u zapisnik da treba da izvedete geometra. Pa zašto ne izvedete geometra? Sudskog veštaka. Kako niko, izvolite zakljep. Ovo je Dušan, vi ste primili dresnicu. Čekajte šta znači, ovo dobro sam. Pa da ga nikad ne znači. Sve što govorite uopšte nije značaj za današnje sprovođenje. A ono što vi govorite je značaj, znate po čemu to? Držimo se rešenje za rešenje. Držimo se, evo. Evo podnesak kojim je trebalo vi da ispravite nepravilnost. Odnosno da identifikujete predmet izvršenja. Može ne? Na ovo niste odgovorili.
a pet puta smo poslali zahtev za ispravku nepravilnosti putem, kako se to vama da kažemo da vam bude jasno, izmerite ovu kuću, dovedite geometra da vam kaže objekat koje su mere i granice objekta koji je u vlasništvu izvršnog poverioca. Ljubiša Krivnik Miloš Milić, njegova supruga, Darija Dinić, odbijaju da omoguće prolaze iz vrata. Je tako? Ne. Idite, ne možete vi dođete u imovinu koja nije imovina izvršnog poverioca. Kad vi dođete... Što da, i tamo je isto Kragovačka 9. Gdje treba ti? Piše tamo lepo koje može. Vi ste izvršni dužnik, određeno je vaši sigurni izvršni. Iz imovine izvršnog poverioca. Ne znam zašto. Šta je problem, Dušane, da kažete... Vi vidite. Ali vi vas ne živimo. Ali nije, mi vama upravo pričamo ovim podneskom na koji vi niste odgovorili. Znači... Dobro, Miloše, gdje živite? Gdje ulazite u kuću koja nije imovine izvršnog poverioca. Baš tako. Nije da moguće prolaz. Kako da nije bilo moguće proći kući u dvorište i proći dolazi kući? Moguće, možete ja... Šta je problem da dovedete geometra? Tražim da se pomerite da omogućite... Ne. Šta je problem da dovedete geometra? Zašto ne dovodite geometra? Ne, neko rekao... Kako ne? Čekajte, malo pre ste rekli da ste bili unutra. Znate, videli ste fotografiju, ovdje ima još jedna kuća, apsolutno identična. Ovi objekat je identifikovan, on se nalazi na toj parceli, tako da mi ne treba... To su dva objekta, wow. Treba da identifikujete jedan koji je imovina. Svi to mi nije. Policija nije da vozim da svoje postavljeno. Ovo je navodno izvodno. Sad će dalazno narod. Sve. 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 Ja sam Svetislav Niković, načelnik odeljenja policije, inače sam rukovodilac ovih policijskih službi kako su. To je prva stvar. Druga stvar, želim da skrenem pažnju da će od ovog trenutka nadalje postupci policije biti snimani. Jel' nije do sada? Tako. I bit će sad. Vi svi ste ovdje iz jednog određenog razloga, znate sami teška jedna situacija gdje po nalogu suda treba se izvršiti sljedenje policije. To... To bi se reći, nije to. To sljedenje se radi na osnovu izvršene i pravosnažne odluke suda. I sljedenje vrši sudski izvršitelj, javni izvršitelj po ovlašćenju sudsku. Ja imam zakonsku obavezu sve vas da upozorim na zakonske posljedice vašeg ponašanja, a to je da ometanje službenih lica bilo aktivno, bilo pasivno predstavlja izvršenje krivičnog dela. Krivično delo podrazumijeva i izuzimanje takvog položaja tela kojim se omogućava prolazak službenog lica. Imajte to u vidu. Znači, u nekom trenutku ja ću da probam da izvršim ovo, a vi vidite što ćete raditi. To je to. Ne bi niko da plašim, ali generalno, kao što sam dokumentirao, ispričanje službenog lica predstavlja krivično delo. S tim u vezi policijske službenici će da, ne sada, ali ili popodne, ili sutra, ili preko sutra, sve one ko budu metali ovdje, dovoditi u prostoru policijske uprave Zaječar, sa krivičnom prijavom dovoditi do pravnog tužioca, pravni tužilac će poslije da radi svoj posao. Nadam se da sam bio jasan. Razmislite ono dobro, to je to. Neko pitanje?
Ja ne ulazim u svu odluku, nije moje da to razmatram, moj da sprovodim. Razumem to čoveka, ali... Imate površi novi. To je jasno. Policija brani izvršitelja, ne uzima ništa. To radi izvršitelj. Ako smatrate izvršitelj radi svoj posao, ja pustite ga, radi se... Policija služi da se štiti građane, ne da brani izvršitelj. Ja meni stvarno nije... Mi branimo građane, branimo vas, branimo i njega. Ja sam rekao šta sam imao. On njega napada. To je to. Ili imate pravo da bijete? Gospodin, izvršite zvuk. Zamolit ću da se uklonite do tamo. Jeste pogledali papir koji je on donio? Pogledali vi šta piše ovdje? Pa mi izvinjavam. Jeste pogledali njegov papir? Ali ja ne mogu da napravim. Ovo je papir nisu dobro. Izvršite na ovom nijem. Kratko i jasno, uklonite se da prođem, da bi izvršio svoj posao. Papiri nisu isprave. Gospođo, bio sam kratko jasno, znači zamolit ću sve na trasi od kapi do vrata da se uklonite da bi odradili svoj deo posla. Dobro, ok, smatrat ću da ne želite, nije sporo ništa. Ja lično neću da vodim policiju da nas uradi ništa, niti želim da bude pored nikog policaja, sam nisam vas. Međutim, narednih dana ću vam raditi ono što nas zakon ovoči. To je to. Hvala puno što. Ovo kopira i zrušite ovo. Snimljeno. Jeste se snimljeno, jesu? Thank you.
Prekinut ću malo snimak, uključit ću se ako se nešto dešava dalje, na kratko ćemo prekinuti.